angeli. Angeli. Niko gra. Traje to koji zamišljate, a tek prijatelj. Što tu se stekne i osvojite, čak i kazni je tu. Uvek osjećaš da dušu poklanja svu, skloni sve. Anđeli bit će tu, pored tebe, kada zatreba. Iskrena ljubav ta, nas čuva, od svih umova. Čak i kad mirno je, nikad ne znaš, gde se problem trinje. Veruj da možeš sve, uz njih, osmeh budi se. Nizak udarac. Očekivanja. Velika ili mala, uvek ih imamo. Budući šampion u košarci. Veliki matematički genije. I na kraju, neka od tih očekivanja će da se ispune. Doviđenja. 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 Čekajte, još nisam zadao domaći za sutra. Ali neka druga očekivanja neće. Žao mi je, ne mogu da pričam. Treba da idem. Pričat ćemo sutra, zdravo, tata. Očekivanja. Svako ih ima. Nekad nisu ni prevelika. Ne mogu da verujem. Uvek zaboravim dnevnik ispod stola. Aha. Ali nekad su velika i donose ogroman bol. Moj dobri tatica. Nikad ne održi obećanje. Nikad. O ne, šta sam tu uradio? Svi, ljudska bića, đavoli i anđeli, očekuju nešto od sebe i svojih voljenih. A ponekad vaša očekivanja iznevere vaša osjećanja. Zar ne shvatate? Sufis me je razočarao. Mislila sam da će drugačije da se ponaša jer je Andrej nameravao nešto baš ozbiljno. Drugačije? Kako? Dobro, recimo ne kao đavo. Ali Raf, Sufis jeste đavo. Znam, Svit. Ali vidiš, nema ali. Mi smo anđeli, a oni su đavoli. Ne možeš da brkaš to dvoje. Ne možeš da očekuješ da se Sufis ponaša drugačije od... od đavola. I znaš da ćemo mi uvek da se ponašamo baš kao anđeli. Ne možeš da se razočaraš u Sufisa. Ne možeš da očekuješ da bude dobra osoba jer je đavo, razumeš? Svit! Ha? Profesor Archibald želi da priča sa tobom odmah. Trebalo je da budeš pažljivija. Upravo ste, profesor Archibald, tako mi je žao, neće se ponoviti. Neće sigurno. Šta je bilo, bilo je, ali treba da preuzmemo odgovornost. Nikad! Nisi pazila na svoje biće i Edward je počinio vandalski čin u svojoj učionici. Sad Jennifer treba da donese tešku odluku. Da li da kaže nastavnicima šta je Edward uradio ili da ćuti i zadrži to za sebe? To je veliko iskušenje. Trebalo bi da kaže istinu, zar ne? Nažalost, nije tako jednostavno. Dozvoli da ti objasnim. Uskoro će u školi da bude izabran predsednik razreda, a Jennifer to jako želi. Zna da će svaki nastavnik da joj da glas ako im kaže ko je uništio učionicu. Znači, bit će nagrađena kad Edward bude kažnjen? U pravu si, Raf, a to bi očigledno bilo sebično. S druge strane, ako drži jezik za zubima, bit će Edwardova saučesnica. To takođe nije dobro. Razumeš li dilemu? Znači svaka Jenniferina odluka će da bude pogrešna? Pa i ne baš. Uvek postoji bolja odluka. Ali svakako na tebi je da shvatiš šta je dobro, da bi mogla da pomogneš Jennifer da pravilno odluči. Ne mogu da verujem da sam bila tako glupa. Ne budi tako stroga prema sebi. Tako je, svi pravimo greške. Ali je važno da učimo na greškama. Ali ja nisam samo napravila grešku.
Stvorila sam velike probleme između tebe i Jennifer. Svi za jednog i jedan za sve. To je prijateljstvo. Sigurna sam da će Uri da pokaže Jennifer pravi put. Pa, jedno je jasno. Računam da Kabirija sigurno neće. Sad smo samo ti i ja, Uri. Reci mi, da li si se umorila od poraza? Kabirija, zaboravila si? Zaboravila si da ti nešto ne ide u posljednje vreme? Onda me podsjeti na to koliko mi loše ide. Ućuti i odredi izazov da mogu već jednom da te pobedim. Naravno, kako hoćeš. Da vidimo. Pa, moram da priznam da je izbor originalan. Sad ćemo da vidimo ko će da ispliva. Moć vode! Zašto ne smisliš nešto pametnije da radiš tim krilima? To je bilo samo da vidiš kako je. Nisam htjela da te povredim. Kako si pažljiva, pogotovo jer ću da te pobedim. Ali ne brini, bit će brzo. Moć divljine! Koliko hoćeš, ili tačnije koliko ja hoću. Naravno, zaboravila sam s kim imam posla. Moć bija! Ribice, trebalo bi da mi zahvalite, jer kad sljedeći put budem stvorila biljke mesoždarke, neće samo da probaju. Još nisam završila. Nisi? Ni ja. A? Moć vremena! Upomoć! Stani! Zaustavi ovo! Stani! Prvo treba da znaš čarobne reči! Ne! Dobro, sama si tražila. Upomoć! Čarobne reči? Molim te, zaustavi ovu stvar! Predajem se! Molim te, hajde stani! Nije fair! Pa, Munjo, kucno je čas istine. Bićemo sjajni. Munjo, počni preobražaj. Da čuva i štiti. U skladu sa Varanelijevom teoremom, svaka prava linija koja seče... Izvolite. Dobro jutro, profesore. Dobro jutro. Tražim Jennifer. Imam nekoliko pitanja za nju. To sam ja. Imamo informacije zbog kojih verujemo da znaš ko stoji iza vandalskog ponašanja u učionici. Kako to znate? Mi sve znamo. Samo nam reci ko je to uradio. Ne znam, neću da budem cinkaroš. Cinkaroš? O čemu pričaš, Jennifer? Ti si kandidatkinja za predsjednicu odeljenja. Treba da budeš primjer. Ako nam ne kažeš, bit ćeš saučesnica. Ali nisam, ništa nisam uradila, ali znam ko je. Edward. Onda je to bio Edward. Dobro, mi ovdje preuzimamo. Ali želim da znam... Da li će Edwarda da izbaci iz škole? Naravno. To te je rastužilo? Razumem, da vidim šta možemo da učinimo. Znači, taj Edward, možeš li da razgovaraš sa njim? Ja? Možda možeš da ga ubediš da bi najbolje bilo da prizna. Ako to uradi, ne moraš da ga prijaviš i nećeš da budeš cinkaroš. Ali, pozornice, da li će da bude izbačen? Ne baš. Ako Edward preuzme odgovornost, ako prizna i ponudi da nadoknadi štetu, onda bih mu progledala kroz prste. A možda bi i nastavnici i direktor uradili isto. Stvarno? Da li ti to dobro zvuči? Zvuči sjajno. Odmah idem da nađem Edwarda. Svaka čast, Uri. Divno si to obavila. Jesam. Jennifer je donela ispravnu odluku.
Prvo skoči pa reci hop. Vidjet ćemo ko se posljednji smeje. Anđeo ili đavo. Igra još nije gotova. Hajde, Arakno, idemo. Na nas je red. Šta li joj je na umu? Jennifer? A? Ti si Jennifer? Svuda sam te tražila. Treba da se dogovorimo za Pariz. Pariz? Da. Konvencija sljedećeg mjeseca je u Parizu. Onda u Njujorku i ako i dalje pobeđujemo na proleće idemo u Australiju. O kakvoj to konvenciji govoriš? Ne znaš. Govorimo o konvenciji vodećih predsjednika odeljenja. Rekli su mi da si ti sljedeća predsjednica u zlatnoj školi. Sigurno pobeđuješ. Još nije odlučeno. Shvatam, skromna si, ali bilo bi suludo da izaberu nekog drugog. Zamisli kako će da ti bude divno. Mogu da zamislim. Pa, bolje da krenem. Nadam se da pobeđuješ i potrudi se da daš sve od sebe. I šta misliš da će Jennifer da uradi? Znajući ljude, teško je reći. Ne brini, odlično si obavila posao. Jennifer će sigurno da ocinkari Edvarda. Još ništa nije sigurno. Treba da se vratimo u igru. Anđeli su skoro postali dobri u ovome. Istina, ali koliko dobar anđel može da bude, a? Ha, ne može uopšte. Bila si sjajna, Uri. Pokušala sam da je pomognem da shvati da čak i u teškim situacijama uvek postoji bolja odluka. Baš kao što je profesor Archibald rekao. Da. Ali sada je na Jennifer da odluči. Ne brini, bit će sve u redu. Jennifer je dobra devojka. Ne nadaj se previše. Žao mi je. Samo mislim da nekad suviše očekujemo od nekoga. Ali svako greši. Jennifer, uđi da popričamo. Znam ko je uništio učionicu, profesore. Gospodarice, udovoljite mi. Šta hoćeš? Ništa, ništa. Samo sam hteo da primetim da ništa nismo uradili anđelima ili đavolima od kad smo izašli iz limba. Da možda niste zaboravili na osvetu. Nikako, ali pošto sada nadprirodna bića znaju za mene, treba da budem strpljiva i da čekam da se sve smiri. Ali uskoro, vrlo uskoro, zadaćemo udarac! Anđeli! Anđeli!